Pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo u Serbian Full Show. Danas ćemo igrati Dream League Soccer, 10. epizodu. I čisto ljudi da kažem pre klipa, da više će izlaziti, znači po 2-3 videa će izlaziti na dan, pošto smo sad na raspustu, tako da ima se, može se. I idemo mi na utakmicu. Ok, kao što vidite, igram protiv Heartsa. Ok, ovaj dečko će da pukne, znači neviđeno. Moramo mi da dobijemo ovo. Sa centra idemo žestoko odmah. Dođi. Dobre, ma tako je bre, jesam rekao da ćemo da ih razbijemo. Pa normalno, vidi, sve sam sa centra. Opa, sine, beži kući. Ajde, ti ćeš tu meni da se nešto hvališ bre. Beži bre tamo. Samo mi sad gledaj. Pa eto ga. Eto. Brate. Vidim kako ovo bilo. Sam vidio ovaj šut, brate, vidio. Kako bi ušla. O, brate, šta ćemo? Sad dođi. Sad ćete mi izaći na šut. Dobre, sad će ovo Fellaini da zabije. Ovako, samo tako. Joj, matori moji. Pa šta ćemo sad? Au, kakav gol. Pa sam rekao da će zabijao. Pa nema, brate. Vidi ti samo taj gol. Neviđeno. Znači, raspucali smo se, brate. Mili, znači, nije ni 20 minuta prošlo, već 2-0. Dođi, sine, ja malo goši. Pucaj to tako. Dođi. O, dođi, sine moj. Pa tako. Pa 3-0, 26. minut. Ovaj dečko je puko, kažem, 5-0. 5-0, 100%. Bez šale. Ajmo. Beži kući, sine. Beži kući. Ti mi igraš Dream League. Pa beži tamo. Ubi se, dečko. Ubi se. Kao šta Fellaini radi? Pa pucaj tu gore, radi. Joj, opet ova baterija. Smarate više. Dođi. E, sad si ga najebo. Joj! Šta radiš, nesretniče? Šta si uradio? Prazan gol promaši. Pa ja ne znam kako bi sa golmanom izašao na kraj. Na 1-1. Dođi, evo ga, vidim te. Pa tako je. Šta radi bre ovaj? Pa kakva prečka, neviđeno. Zašto moraš u prečku? Baš nju potrebi. Ok, ljudi, poluvreme, nema tu šta se priča, znači bili smo bolji. Lik jednostavno nema šanse protiv nas. 5-0, zasigurna pobjeda. Dođi, evo ga, sad će 4-0. Šta radi? I ako promašiš još nešto ovako, ja ti izbacim iz igre. Kako neviđeno je.
Dođi sad te opletem po nogama. Uš. Dođi sad. Fellaini za loptu. O, pa dođi meni. Pa te si mi igrač. Dobre, 4-0. 4-0. 61. minut. Sine, ja sam rekao 5-0 i to je tačka. Dođi sad. Idem ti zabim peti. Dođi, evo vidi, otme sam mu za loptu. Pa aj se još jedan odbi. Idem po 5. gol. Ajde bre, više to zabi malo. Dođi sada. 5-0. 5. Molim te, vrate. Više neću da igram protiv ovog tima, žao mi ga. Ovo je žalosno više. 5-0. Evo, hoćemo i 6. Pa hajme 6. Što? Pa što? Zašto da ne? 6. gol. Pa da. Ajde bre. 6. gol, kao vam kažem ja. Pa ne tako da šutneš. Možda i neće, ali... Dođi sad. Fellaini... 6. gol. Pa nije valjda, ej. Molim te, ali molim te više, ovo je žalosno. Vidite samo, pogledaj ovo. Ma, nemam komentara. Vidi, Fellaini uz loptu, pokupio je. Bam, u prvi ugor. Beži, molim te. Ajde više. Kraj utakmice, kraj. Nema više, finito. Finito, dečko. Vidite ovo. Pogledajte samo ovu sliku. Vidio. Pobednici smo mi, bre. Mi smo pobednici. 6-0 u finalu. 113 kojnica. Pa tako je, bre. Vidite. Mi smo pobednici. Nema više ovoga. Okej. Da vidim samo nešto ovdje u transferima. Čekaj, dađe Marija. Koliko ti koštaš? Ja mislim... Pomoži, njega sam imao ona rastora. Znači, njega smo kupili. Probat ćemo njega u sljedećoj epizodi. Okej, ja ću ovdje završim klip. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se u sljedećem. Ćao!